Stevan Mojsilović, malce manj kot 2 meseca priprav, več kot 70 treningov, kako ste zadovoljni z opravljenim? Zadovoljni smo, jako dobro smo radili. Naporne pripreme su iza nas, igrači su u većini to dobro podnijeli, dobro je to izgledalo i sad ulazimo u prvenstvo i sve smo spremili za prvenstvo, vidjet ćemo kako je. Kako smo radili, vidjet ćemo u prvenstvu. Malce vam je ponagajalo vreme, zaenkrat še niste stopili na naravno travo, zna biti to težava? Pa ne zna biti težava, nismo mi ni do sad puno trenirali, da kažem, ni na našem glavnom terenu, ni na naravnoj travi, ali vremenske prilike su bile takve, tako da kakav bude teren nama, bit će i protivniku. Oni dolaze na sneg ili na okruženje gdje je sve belo, dolaze s mora gdje nema snega, tako da teren je i za nas i za njih isti i mi možemo da pričamo šta hoćemo, ali utakmicu moramo igrati po tom terenu. Nema otežavajućih okolnosti, dajte da uradimo ono što je do nas. 6 pripravljalnih tekem, igralci so dobili vsak po en polčas na vsaki tekmi. Je bilo to dovolj za uigravanje moštva? Bilo je dovoljno, kako da ne, jer mi na svakom treningu radimo sa loptom, na svakom treningu igramo. Na svakom treningu se uigravamo, na svakom treningu oni mogu da pokažu šta znaju i mi to procenjujemo na svakom treningu, tako da nisu samo te kontrolne utakmice bile ono što smo mi merili. Naravno, to je najbolje za igrače i bilo je dosta vremena za sve, pa vidjet ćemo ko je gde kad krene prvenstvo. Igralski kader se je nekoliko spremenil, Gerič, Topic sta odšla, Živec in Lemin so odšli, Živec, Vrhunc in Balažič so šli na posojo, prišli so 3, Kostakis, Čadikovski in Janža. Kaj to pomeni za vašu ekipu? Nebitni su oni koji su otišli, znači bez svakog se i može i mora. Otišli su oni koji nisu bili u našim planovima, možda su oni sami ubrzali to da im mi to nismo ni rekli, a bitni su oni koji su ovde, mi koji sa njima radimo, tako da bitna je ekipa, fudbal je timska igra, tako da ne bih o imenima, nego o Domžalama kao ekipi, a naravno da će svako i od tih pojedinaca koje ste spomenuli i od ovih koje niste, da ako da svoj doprinos, a mora da svoj maksimalni doprinos za interes ekipe, za uspeh kluba, za uspeh tima, onda će svima biti dobro. Vseeno 3 novinci, kako ste zadovoljni z njihovim prilagajanjem, kako so se znašli u ekipi Domžal? Pa dvojica su se dobro snašla, pre svega Čadikovski koji je i došao ovde da u ovom prolećnom delu pomogne ekipi, odnosno mladim igračima svojim iskustvom, svojom dobronamjernošću, svojom pričom, naravno i svojom igrom i nadam se da će to ovi mladi igrači oko njega iskoristiti. Janža je već neko ko igra u prvoj ligi Slovenije, već 2 godine koliko već igra. Nadam se da će on jako brzo da se uklopi, čini mi se da to jeste tako, a Kostakis je bio bolestan neko vreme i tek se juče priključio ponovo treninzima, malo je radio s nama, njemu taj period adaptacije ide mnogo sporije, ali vidjet ćemo kako će to izgledati narednih dana. Kakšne Domžale lahko pričakujemo v spomladanskem delu sezone, predvsem kar se igre tiče? Pa Domžale očekujem da budu za malo bolje što se tiče igre, što se tiče poseda lopte, da igramo još lepši, tačniji, tečniji, pre svega efikasniji fudbal, da budemo još u malo jačem ritmu ili tempu po kome smo bili prepoznatljivi, da smo držali, kako su drugi rekli, najjači tempo u ovom jesenjem delu, znači da to malo podignemo na još viši nivo, da budemo za toliko malo bolje, a da pre svega igrači dajući sve od sebe u službi ekipe, iskoriste ovo proleće i neki kao recimo generacija 8-9 godišta, Zec, Kubic, Vidmar, Slobodan Vuk, potvrde da su za velika dela, da to potvrde ovog proleća, da mladi, ova generacija 94. 5. pa ima i 96. igrača, da iskoriste svoju šansu, da polako uđu u taj seniorski fudbal, a da svi oni stariji, na čelu sa dvojicom najstarijih i jedinih koji imaju preko 30 godina, Čadikovskim i Knezovićem, to lepo isprate, pripomognu da i oni ostvare svoje neke ciljeve ili da im ova dobra polusezona, kako svi mi očekujemo u Domžalama, omogući da ostvare i neke svoje planove i dalje i van granice Slovenije, zašto da ne. V nedeljo prihaja Koper, nemudoma zelo težka tekma. Pa svaka utakmica je teška, dolazi znači kvalitetna ekipa koja ima dobrih pojedinaca, ekipa koja igra izuzetno defanzivan fudbal pre svega, koja je orijentisana na kontranapade, ali dobro, 90 minuta se igra, svako bira način na koji će probati da ostvari
dobar rezultat, tako i mi. Kao i uvek, očekujem da u Domžalama bude dobra predstava, da svi koji dođu da gledaju utakmicu uživaju u dobrom fudbalu, ali očekujem, kao sam na kraju jeseni rekao, da ne bude više rasprodaje bodova u Domžalama, pa očekujem da ostvarimo i pozitivan rezultat. To je pobjeda. Najlepša hvala, srečno. Hvala i vama.